te rekla. Sigurno to nije rekla. Sigurno to nije rekla. Ko ti je rekla? Evo, evo. Zato dole sestriće svoje rekla mi je govne jedno. E, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. U sestriće ti se koja Ani ne viči. Vidjet ćemo da li si rekla. Ona mi je to pričala nevezano od vaših straža. Vidjet ćemo da li je rekla. Da li je to pričala. Ja ti kažem, vidjet ćemo da li je rekla. A šta ti je? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Mene ti razgovaraš. Koliko mi je devika? Pa ja sam pet. Koliko mi na kura si se osjećao muški parfem? Ajde, izađeš iz WC-a. Iz WC-a? Da, da sumnja da si pede, rekla mi je. Čekaj, ona radi... Kad je provalila da voliš na škarci, ona radi svirku i ja izađem iz WC-a, ona dođe mi pomiriše kurat, šta? Ne svirku. Nego šta? Pa iz kog WC-a izađem? Ne znam ja, pitaj kako budeš izašao. Pa ja ti kažem, ne znaš što lažeš. Mene ne interesuješ ni ti ni ona. Znači, Marijana radi svirku, ja izađem iz WC-a i ona mi pomiriše kurat, šta? Nisam ja rekla da radi svirku. Nego šta? Nego iz kog? Vidi bre sa svojom devojkom. Iz kog WC-a? To je ona meni rekla. Pa vidjet ćemo da li je rekla. Rekla mi je da sumnja da voliš muškarce. Vidjet ćemo da li je rekla. Izvolite pa je pitaj. Vidjet ćemo da li je rekla. Ja imam screenshotove. Vidjet ćemo. Pa ti je rekla ti je pisala. I rekla i pisala, sve imam. Pa vidjet ćemo. Aj, vidjet ćemo. A imam i slike kad si mrtav pijen, svašta imam. Pio sam i? Eto, imam. Znači, samo nastavi pa će slike da ti izađu. Boli me, kurac, ovdje sam pijan 4 puta u realitiju. Boli me, kurac, da li sam pijan? Ja ti kažem, ti mi psuješ majku i porodicu. Jebaću ti mamu. Uzmi razgovaraj sa svojom devojkom. Pa vidjet ćemo, vidjet ćemo. To je ona meni rekla. Vidjet ćemo. Ja sam ti se u tecu sestrinu zaklila da ne važno. Boli me, kurac, što ti zaklila. Razumeš, mene pička boli za tebe. Aj beži, bre, tamo. Ja ti kažem, vidjet ćemo. Daj mi ulje, jel ima ulje? Jebo ti pas, mater, sam ti ja krivo što si pederčine. Što se palim na nacionalnoj televiziji, ono iznosi laži, bre. Me zajebavaš, bre, te, bra. Što rođena djelika pobeđa od njega da provalila da je sa muškarcima. Nisam ja kriva, jebe. Jebe mamu, pičku, bre, seljačku. Ovde ste došli na TV prvi put, iznose laži, bre. Alo, tri put joj pređem. Kao, izvinjava mi se, kao, izvini, kao, znaš da te ofora ono. Jebe mater, ja u pičku, bre, smrdljivo izbira. Znaš, vidim se već tamo u onom realitiju isto to... Dobro, brendone, bre, šta si ti? Šta si ti? Ajde, bolje čuti, bre. Bolje čuti, bre. Šta si deraš na mene? Bolje, bre, čuti, bre. Jel ja to kažem? Ne kažem ja to. Nego Ružica Veljković to pominjala tamo, nisam ja pominjala sigurno. Jebem li vam mamu lažljivu pičku, bre. Izvolite, obrati se.